Evo vidite kako meni moj mali sin Vukota pomaže. I naš kuca. Ajde. Pa će ti čanje doneti jednog da imaš papagaja, jednog ručno hranjenog. Da se malo igraš u dvorištu sa njim. To je tatina ljubav, mala pametna. I tu bebo malo staviš tu, malo tu, ajde. Kako on sluša svog taticu. To je tatin mali pametnjaković. Će biti tatin mali doktor nauka. Kada je već tata napustio dva doktorata, valjda će neko od vas biti doktor nauka. Bravo, bebo. Vukota. Poljubac. Ajde, bebo, tu izlazi. I Lara koja nam je sjebala ovaj kese.